Kao što ste čuli, ovo nije prva godina, već nekoliko godina za redom sprovodimo slične programe i mi smo u periodu od 2015. do 2019. izdvojili 94,5 miliona dinara za 4 programa zapošljavanja i angažovano je 513 lica. Od toga, da napomenem te programe, dakle program samozapošljavanja, program dodele subvencije za teže zapošljiva lica, program stručne prakse i program javnih radova. To su 4 programa koje realizujemo zajedno sa Nacionalnom službom za zapošljavanje, gde nam oni daju tehničku podršku. Za 2020. godinu odvojili smo negde 19 miliona dinara i sada ćemo potpisati sporazum o sprovođenju 2 programa, očekujemo vrlo brzo još 2. Dakle, za program stručne prakse grad Pirot će izdvojiti 8 miliona dinara i očekujemo angažovanje negde 30 i više lica po ovom programu. A za program javnih radova izdvojili smo 6 miliona dinara i očekujemo privremeno zaposlenje više od 50 lica. Naravno, ovo nisu jedini programi, kao što znate, imamo i preko HELP-a i preko Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj. A sledeća mera koju takođe preferiramo jeste obuka za deficitarna zanimanja na tržištu rada. Ona deficitarna zanimanja koja se pojavljuje na tržištu rada, spremni smo da vršimo obuku, dokvalifikaciju ili prekvalifikaciju zbog potrebe poslodavaca na teritoriji grada Pirota. Očekujem dalji trend smanjenja nezaposlenosti i naravno priliku da ljudi koji su završili visoke škole preko ovog programa i preko drugih programa koji ima nacionalna služba dođu u priliku da se zaposle, a često to zaposlenje kroz stručnu praksu prerasta i u trajni radni odnos.